dolazimo i do Krupajskog vrela. I evo nas ovde u ovom dvorištu. S ove strane imamo jedan bazen, tamo prolazi reka koja ide sa izvora, a izvor, odnosno vrelo je gore, dakle ide s ovim stepenicama skroz gore, dakle na onoj strani. A ovamo se nalazi ovaj lep travnjak i dakle, kao što sam rekao, reka koja ovde protiče. A sad stepenicama idemo skroz gore da vidimo šta tamo ima. Evo ovde se već čuje žubor vode i sad ovde sa druge strane treba da siđemo. Kada se popnete skroz gore, silazite sa druge strane, tamo je dakle vrelo, jako je lep pogled, međutim prilično je velika gužva. U onom delu tamo staza je suviše uska, jedva da može se prođe. Zatim ovde gde oni ljudi stoje, tamo ima ovaj gelender, odatle može da se siđe i ovde ovom uskom stazicom može da se prođe, a ovde pored se uzgaja riba, dakle ima mali milion riba po ove dva korita ovde. Lagano ovde da se vratimo ispred ove kućice i kao što sam rekao, evo nas izlazimo pravo u dvorište odakle smo i krenuli. Sama temperatura vode na vrelu je nekih 9 do 10 stepeni. Međutim, na ovom ovde bazenu, dakle postoje ove 5 cevi. To nije ista voda, dakle nije voda sa vrela, već je voda sa drugog termalnog izvora i ova voda ovde na ovom izvoru ima nekih 26 stepeni i izvršnost izvora je nekih 6 do 10 litara po minutu.